Evo da vidimo na koga si uticala i kako. Hvala svima, dragi moji, ja sam Milica. I danas ću da vam pokažem kako pravim mlaveni i mlinu. To je jako lako, možda neki znaju, a neki ne znaju, naravno. Ne, možda svi znaju, ali ja to ja tako hoću. Odmah, hajde da vam pokažem redom šta radim. Našli u moj mini hol, proizvoda ispod 100 dinara. Znači ja koristim kupke za bebe zato što mi oni vegetarišu telo. Mislim, ne vegetarišu, ne znam ni što to znači. Ovo je, oduševljena sam ovim šamponom. Ovo izgleda kao nešto što bi se meni desilo 300%, ne? Okej. Ovo kaže, ovo bi se tebi desilo. Ja sam tako, ja to isto ne isječem, samo pustim. Pa možda je u tome i fora. Pa jeste. Ne, ovu devojku u sredini znam koja je, provlači se po Instagramu, znam, ove druge dve stvarno mislim da su, premlade za, To. Za to što rade, ne znam, to je, neko moje mišljenje. Vidi, ako si talentovan, mislim, godine nisu važne. Da, ali šta je, ima toliko vremena da se nose štikle i da se život stavlja na, tacnu, da dok si u tim nekim godinama, što kažem, devojčice na male maturi ne treba da nose štikle. Ima vremena, zato imaju ceo život da budu odrasle. Znači, nekako, daj da uživamo u tom nekom detinjstvu. Dobro, to si u pravu, apsolutno.